ima slobodu da radi šta hoće. Ja sedim ovako. Ne on. Što pritom ne postoji osoba zbog koje bi ja trebala tako da sedim u kući. A bre, same ste krive, čoče. Dobro, neke stvari ja ne bi mogla. Kad mi kažu, kad me neko dira, ja kažem i učuti, učuti. Ja životu, da čutim, a da me neko čačka ne bi mogla. Najgore u životu kad te neko... Kako ti bebeci imaš smirenost i toleranciju? Sve to nama svima treba. Kad bi svi bili tako tolerantni, niko ne bi imao apsolutno nikakav. Kako ovaj nije normal, ja ne bi mogla ovako da živim. Najgore u životu kad vam neko nešto brani, nemoj ovo, nemoj ovo, nemoj ovo, pazi na ovo, pazi na ovo. To ti najgore. Kad te neko nešto ograničava, kad te nešto limitira. Da. A ta uslovljavanja... Pogotovo u ovom ovde prostoru. To je indirektno i neka ucena, razumeš, i nameštanje. I onda sve može da ti se isprati. Sad nemoj da sediš tu, ti sedneš tu, automatski si kriva, razumeš? Da. To ti je jedan od povoda da se svađaš, da postoji tenzija i sve ostalo, razumeš? Jer nemoguće je da se ti ne sretneš sa nekim ovde u kući. Normalno. Nemoguće je da ne razmeniš neko mišljenje i tome slično. A to ti je automatski... Sad počela letnja ili zimska radna dnevnica? Zimska, bre. A sluša, ja još razmišljam, bro. Nije nego letnja. Nije, letnja ti je tek od marta. A moguće je sve, evo, na primer, prošle godine. Dejan živeo u kući sa bivšom ženom. Jednom sam u životu pomislila da tu nešto, razumeš, možda... Ali Deja nije kao Filip Car. Ali nije mi davao čovek povoda. On nije reagovao na stvari koje ona priča. Dejan je mnogo drugačiji. Dejan ima stav. I Dejan, što zauzme stav, on ga drži. Filip nema. Razumeš? Dejan, ako ti kaže nešto, to je tako. I Dejan ne menja to. On se drži toga. Dejan, kad je rekao da neće da ulazi u garderober tamo, on izvadio sve svoje stvari i nije ulazio više. Je li tako bilo? Da. Filipa boli kurac, on će prođi na krevet i sjedna i vam i tamo, razumiješ? Ali Dejan je skroz drugačiji. Onda, druže, nemoj od mene da tražiš da gledam pod. Ne možeš ti da porediš Dejana i da porediš Filipa. A ti sad to da kažeš, on će reći, pa ja mogu jer kod mene nema ništa, to je čisto sve. Ko? Ma sad kad bi rekla Filipu. Ona, zašto ja gledam u pod? Ma nije, ne možeš. Ne u pod, mislim, ne gledam bukvalno u pod, nego, znaš, ono, kad vodim računa i gde pogledam i gde sednem i šta radim i kako igram. I Dejan prošle godine, tebi sve što je rekao, tako je bilo, ili tako je bilo? Šta je rekao? U realityu da neće da ide tamo, da neće ovo, da neće ono, ili tako je bilo? Jesi, drža se. Razumeš? Dejan je drugačiji, ne možda porediš Dejana i Filipa uopšte. Dejan je dečko koji ima svoj stav ovde u realityu, drža se toga do kraja. Filip šta? Filip se napije i on više ne zna ni šta radi. Ide svi, zajebava, sprda se, razumeš? I automatski ti je prekršio sve što ti je rekao. Da. Razumeš? Tebe kad uslovi nekim stvarima, uslovi te stvarima koje su nerealne. E, Aleksa, u ovoj situaciji, razumeš? Kojim stvarima? Pa jel, kako mu tebe može usloviti da ti ne sedneš na tvoj krevet i da se šminkaš, jel tako? Eto ti jedna stvar. A ti ćeš mehanički da uđeš u sobu, da sedneš na svoj krevet, da uzmeš što ti kutije, to mi slično, ali tako? Da. Znači, to ti automatski ideš u... Pa ja prvi ostavlja stvari u toj kutiji. Pa dobro, eto, ali automatski ideš ti u taj prekršaj, da prekrši to pravilo. Mislim, to je budalaština, ti ovde ne možeš da imaš nikakvo pravilo. Ne postoji šansa. Možeš da ti se nametne pravilo samo koje ćeš da prekršiš. Nemoguće, jednostavno nemoguće. Dođi, Marko, da čuješ koju pametnu od bebice. To je nemoguće. To će još bebicu. Isto sad, Sanja, zamisli, Sanja kaže Marku, ne možeš da budeš tamo na krevetu kad je Maja u sobi. Maja ne izlazi iz sobe, znači on treba sedi ovde 24 sata. Razumeš? Nemoguće, to je nemoguće u ovom prostoru. A samim tim kad ti neko kaže neću ovo, neću ovo, automatski tražiš da se svađaš, da postoji tenzija i sve ostalo. Razumeš? Taj da se niko ne osjeća prijatno. Pa da. I samim tim znaš da će se tad krevet... I gledaj sad ovo, ti, sama ti kad odeš sad tamo u sobu i pored kreveta si, ti strahuješ da li će da naiđe Filip ili će neko da mu kaže eno sedi tamo, razumeš da se to pogrešno protumači i ti automatski imaš problem. Koji krevet, druže, Anita i Marko tu zajedno spavaju? Da, ali ja ti kažem, ti automatski imaš problem s njim. Razumeš? Ja prijatno. Naići će peca, reći eno je tamo na krevetu, razumeš? Nebitno, bilo ko. Ma naravno.